Kada je u pitanju neko iz države koji ima neke rituale, neko delo, onda protiv njega se neće braniti zbog toga što ljudi slepo prate autoritet. Ako vi nećete da platite kaznu, onda ću da vas kidnapujem, stavit ću vam lisice i stavit ću vas u kavez. Mislim da to ne ide tako. Kad bi ja tako pristupio vama kao čoveku, da li biste me smatrali za pravednog? Pa naravno da ne, apsolutno ne. A da li smatrate za pravedne te ljude koji to rade u ime države, koji isto to rade? Naravno da ne. Vi plaćate porez i oni taj porez raspodeljuju na razne stvari. I sad ako biste vi saznali da oni deo tog poreza daju na nešto sa čime se vi ne slažete, kako biste se osjećali? Pa, verovatno koja je većina ljudi, ko bi to volao, ali logično je da se ne bi naravno složili. Da li smatrate da u toj situaciji bi trebalo da nalazite opravdanje za njih zbog čega oni to rade? Opravdanje. Ili kažemo ljudima ti si poslušan kao ćaci zbog toga što ljudi slepo prate autoritet? Kada bi ja ili vi došli njima i rekli sad moraš da mi platiš za to nešto ili ću te stavim u kavez, oni bi se onda osjećali besno i branili bi se silom. Ali kada je u pitanju neko iz države koji ima neke rituale, neko delo, onda protiv njega se neće braniti. Ja se to ukorenjeno, to došlo vreme da se to čak preispite, da se vidi šta kako.